mi sada pričamo o Beogradskoj filharmoniji. U ovoj godini, kada oni predstavljaju ni manje ni više nego ceo vek postojanja, oni su već više od dve godine u VD statusu. Zaposleni u filharmoniji zatražili su pomoć publike. Oni su naime zamolili svoju publiku da na adresu Ministarstva kulture pošalju poruke koliko im je filharmonija važna. E sad, umeđu vremenu, stigle su i reakcije iz resornog ministarstva, stigle su i reakcije VD direktora Beogradske filharmonije. Hoće li se nešto promeniti? Kako su članovi orkestra sve to razumeli? To su pitanja na koje sada odgovore traži naša Radica Stevanović. Radice, kako stoje stvari kad je filharmonija u pitanju? Pa Maja, evo mi se upravo nalazimo u zgradi filharmonije u koncertnoj sali. Dakle, upravo sve ovo što si navela kao reakcije, najsvežija reakcija jeste resorne ministarke Maje Gojković, koja je na Instagram profilu između ostalog navela da su vrata ministarstva otvorena. A da li jeste, tako je moje prvo pitanje za moju sagovornicu, Jelenu Dimitrijević, ispred koncertnog sastava i upravnog odbora filharmonije. Kako ste vi razumeli sve ovo što smo imali prilike da čujemo i mi razumemo čemu služi vaše obraćanje. Kakav je vaš utisak i kako vi tumačite ove najnovije reakcije, da kažem? Pre svega, dobroveče svima i dobrodošli u Beogradsku filharmoniju i hvala vam što ste uz nas. Prvo je ono što želim da kažem, da pismo pročitano u petak uveče pred naš koncert nije proglas, to je pre svega apel. To je naš apel za jednu vrlo, rekla bih, buduću odgovornu državnu rekonstrukciju sistema vrednosti. Beogradska filharmonija je elitna kulturna ustanova i kao takva ona je jedan od činioca i glavnih parametara tog sistema vrednosti. Stoga je pitanje filharmonije sistemsko pitanje i društveno odgovorno pitanje. Htela bih da objasnim. Dugi niz godina imamo, evo primjerom, imamo organizovane edukativne programe, počeši od koncerta za bebe, kao što možete da vidite po enterijeru ovo nedeljno dešavanje u filharmoniji. Onda su tu koncerti za predškolce, osnovce i srednjoškolce. Znači, mi sistemski ulažemo u edukaciju mladih ljudi u Srbiju, u prave vrednosti, edukujemo ih klasičnoj muzici, a onda s druge strane, rekla bih, ta kolizija sa malim primanjima i malim budžetima, onda imate demantovanje države faktički za sve ovo što ste ulagali. Dalje, što se tiče otvorenih vrata, više puta smo na upravnom odboru Beogradska filharmonija i ja kao član upravnog odbora ukazivali na problematiku, finansijsku problematiku u kući, ali nismo dobili adekvatnu povratnu reakciju. Iz toga smo u oktobru mesecu organizovali štrajk upozorenja. Nakon štrajka upozorenja rečeno nam je da će biti oformljena nekakva radna grupa. Mi do dan danas nemamo informacije o delovanju te radne grupe. Takođe, ne znamo kakvi se uslovi pregovaraju u okviru te radne grupe i moram da ukažem na još jednu stvar, a to je da u okviru te radne grupe su sindikalni reprezenti koji nisu reprezenti i reprezentativni u ime nas filharmoničara. I poslednja stvar, jako bitna stvar o kojoj bih htela da kažem, da nije pitanje izgradnje koncertne nacionalne dvorane, već je pitanje izgradnje nove zgrade Beogradske filharmonije, za koju je Beogradska filharmonija raspisala međunarodni arhitektonski konkurs i dobila pobednika. Malo čas kad ste rekli, nije nacionalna, znači često slušamo to svojatanje i ovo upravo što smo čuli između ostalog kao i reakciju nadležnog ministarstva, populističke izjave. Šta vi konkretno tražite i šta želite da oni zaista čuju ako su spremni da se pronađe najbolje moguće rešenje? I mi smo isto tako spremni za najbolje moguće rešenje. Već jako dugo smo spremni. Spremni na jedan dostojan i dostojanstven život. Znate, rekli smo i govorili u našem pismu i apelu o visokom obrazovanju. Red je da kroz tu evaluaciju sistema vrednosti konačno visoko obrazovani ljudi, ljudi koji reprezentuju ovu zemlju sa puno ljubavi i na najvišem nivou dobiju neko priznanje. Pogotovo recimo u godini stogodišnjice, kada takva jedna elitna kulturna ustanova treba da bude priznata i prepoznata. Kažete
priznata i prepoznata. Ovo će ujedno biti i moje poslednje pitanje. Imate ogromna priznanja. Širom sveta ste nastupali i zaista važite za jedan zaista predivan i vrlo uspešan i profesionalni posvećen sastav. Takođe ste rekli da živite za aplauz, ali da se od aplauza ne živi. Tako da vi nastavljate svakako da radite, mi smo tu kao velika podrška. Šta su sledeći vaši koraci, šta možemo da očekujemo osim ovog apela i negde gde ste pozvali takođe i publiku i ljude u Srbiji koji prepoznaju i cene i poštuju vaš rad da vas podrže? Znate, biti filharmoničar nije samo petkom ili kojim god drugim danom kada mi izađemo na scenu lepo obučeni i sviramo na najvišem umetničkom nivou. Biti filharmoničar je i kad izađete iz ove zgrade, vi predstavljate kulturu ove zemlje. Toga ćemo i dalje nastavljati i nastaviti da dostojno predstavljamo Srbiju. Koncerti se redovno održavaju, umeđu vremenu, pa stay tuned, vidjet ćemo. Hvala vam mnogo na svim ovim odgovorima. Moja sagovornica bila je Jelena Dimitrijević ispred Filharmonije u Beogradu. Dakle, mi smo svesni šta sve oni čine za nas, pa ajde i da mi pomognemo da se zaista pronađe najbolje moguće rešenje i naravno da njihove koncerte u što skorijem roku gledamo u njihovoj novoj izgradi koncertnoj dvorani. Majo. Hvala ti mnogo, Radice. Samo da se nadamo da su svi svesni onoga šta Beogradska filharmonija zaista jeste. Hvala najlepše na ovom uključenju.